Drugi muškarci žele da bude sa 5 žena, a on... Možda voli muškarce. Zdravo, ja sam Teodora, imam 31 godinu, dolazim iz Beograda, 93. sam godište. Master sam ekonomista, trenutno sam na 2. godini doktorskih studija. U slobodno vreme volim da igram tenis, idem u bioskop. Mnogo si dosadna, iskreno. Nema veze. Ajde dalje. Ja sam Sonja Savić, imam 39 godina. Zašto mi trebaju pare? Pa s obzirom da 200 € nije neka cifra realno. Ne može da plati školarinu, ne može da plati stan, ne može da te odvede na more. Treba mi pare, ne znam, da kupim nešto lepo, neko malo sitno zadovoljstvo. Ja sam Todorović Petar, imam 36 godina. Ljudi, moram platim struju. 200 € to može da pokrije, ajde Može, da budemo da. realni. Ja sam Jelena Jovanović, imam 44 godine i trebaju mi pare da platim stanarinu. Ja sam Miljana Kuzmanović, imam 29 godina. Ja bih željela iskreno možda da osvojim ovu nagradu, najviše zbog, eto, trenutno sam u jednoj adaptiranoj garaži koja ima puno vlage, pa bih voljela da iskreno malo pronađem neki bolji. Moje ime je Anja Vasecki, imam 35 godina. Novac mi treba zato što skupljam pare da pošaljem mamu i tatu u banju, zato što je tata posle možda onog udara ostao nepokretan, a mama se brine o njemu i hoću da ih iznenadim. Prema kome smo osjetili da možda ima najbolji razlog zbog čega bi trebalo da osvoji nagradu možda, a da idemo pojedinačno. 200 € nije neka cifra koja ti nešto spašava život i menja u korenu, nego je stvarno jedna prolazni moment koji ni ne osjetiš. Tako da moram da priznam da njena priča najlepše zvuči. Kao mama i tata u banji, mislim stvarno šta ćeš lepše od toga. Što ja nisam nešto bolje smislio, nije mi jasno. Mislim da smo se svi složili sa tobom. Znači, svi da izađemo iz prostorije. Gotovo, završili smo. On bi da pobegne. Petre, toliko nije ti prijatno. Šta da uradimo povodom toga? Drugi muškarci žele da bude sa 5 žena, a on... Možda voli muškarce. Pa dobro, šta, ne osuđujem. Hashtag ne osuđujem. Možda voli oba, to je još bolje. Joj Bože, to je tek najgore. To je najgore. Da miksa Neke malo. studije su pokazale da je zapravo najveći procenat ljudi zapravo bi. Zato postoji homofobija generalno. Ali ti me ne plašiš. Plaše se da im se ne svidi mnogo ta druga strana. O tome se radi. Petre, mislim da si promenio misao. Trebao si da se setiš koji je tvoj razlog. Miljana me počinje da me nervira. Miljana je Petrov 13. razlog. 13 reasons why. Šta bi ti želeo da ja uradim, a da te ne nerviram? Možemo sažiti se i na ovdje. Pa može, ali kasnije. Da podijelimo sve pare na Ravni časti. ravni Koliko čast. to izađe? Koliko je 200 podijeljeno na 6? Pola nas je ekonomista, ali računam. Ne, ja mislim da to najbolje. I ja se možda čak i slažem sa njim. Ja ne, mislim da nije praktično. Miljana, ajde Pa sad, koliko smo napusti. rekli? Da je 200 praktično, ali da nije realno. 6 na 5. Ona računa, ne mogu da verujem. Ajde kaži. Nema veze, dovoljno. Ja mislim da imamo po 8.000. Osjećam se kao neka epizoda Prijatelja. Razumeš da niko Mislim da ste ne trebali na blagajni da radite vas dvoje. Ili na nekoj kasi. Evo i Petar i ja se slažemo da je najbolje da se te pare podele. Šta ćemo Ne sad? znam, ajde smislite nešto što bi moglo da bude, kako ćemo da eliminišemo nekog, da li ćemo da se nečemu nadmećemo, da nešto damo neki odgovor, pa biramo najzanimljiviji i najgori odgovor ili kako god. Hoćete ja da izađem sad? Nećemo da neko, pa dosadno je da ti sad, nije to zanimljivo da ti sam sad odlučiš, a ja sad idem. I šta onda mi Pa radimo? zato što je malo teže sad da odlučujemo, nemam pojma. Možemo na zimi zamiti Zoom, pa kao kamen, papir, makaze, kako to već ide. Back to osnovna. To su sve one naše stare milenijumske krize. Kako ide beše zimi zamiti Zoom? Pa ja ne znam kako se to radi. Zime zame imaš papir, Da. makaze A to je i to. kamen. Ne, papir, kamen, makaze je druga igra. A zimi zamiti Zoom, kako beše to isto Zaboravio sam. nešto rukom? Zimi, išlo? zamizum. Ne, isto je to. Tako nešto ide. Pa isto je. Pa nije. Pa moguće da se niko ne sjeća šta je Bolje zimi papir, mislim papir, kamen, makaze ima više smisla od zimi, zami, zoom, ali... Ne, isto je, samo što se drugačije izgovara, čini mi se. Moguće. Ajmo onda papir, kamen, makaz. Ali to igra dvoje. Da, to igra dvoje ili troje. Dvoje po dvoje pa ulazimo Jer onda svako može svakog... sužavamo krug. Razumeš, on i ja recimo, jedan ispadne, onda on ostaje, onda on i ona, jedan ispadne, drugi da ostaje. radimo to. Nešto misliš da ne može zimi zamiti Zoom? Oj, papir, kamen, makaze. Pa može, okej. Ali ne možemo svi odjednom da igramo, nego mora... Dvoje, jedan po dvoje. ispadne, dvoje Aha, po dvoje ispadne i krajnje dvoje. Dobro, znači onda vas dve, nas dvoje i njih dve igraju Ali onda i ćemo onaj koji je posljednji ostao u stvari izlazi. Papir, kamen, makaze. Ti si, ja sam... Kamen ubija makaze. Dobro, ja ostajem sigurno. Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Znači, ti, ja i ona igramo sad. Papir, kamen, makaze. Ajde. Papir, kamen, makaze. Ćao. Oni ko pobedi, oni izlazi. Da, zato što su sad ostajali samo oni koji su izgubili. Aha, i onda šta radimo dalje? Pa ko je Onda izlaziš napolje, aj ćao. Dobro, ne znam, nisam skopirala, ali Miljana, ćao. Miljana. Srećno. Miljana.
Imam ideju. Na primjer, stavim neki predmet u ruci i stavim A ono, koja ruka, koju ćeš ruku? Da. Dobro. I kako rešimo ko ispada? Pa isto kao i za papir, kamen, makas. Ako ne čista pogodiš iz sreća. prve, ispao si. I onda onaj ko pobedi na kraju, taj ide na. Sinula mi je najgluplja moguća ideja. Svi kod sebe imamo telefone. Uđemo u kameru, odnosno uđemo u galeriju i vidimo koliko zajedno ima slika i videa. Znaš ono kao select all. Jo, ljudi. Vidimo koliko ima čega. Lupimo neki broj ko je najbliži od nas tom broju. Da se zajedno odgovorimo koji broj i onda uđemo zajedno. Ko je najbliži tom broju, izlazi napolje. Ko je najbliži. Može i to, ali to ne može da se vidi na kameri, na primjer. Ne možemo to da prikazujemo tamo, to je baš interno naše. Dobro, da, uđeš, pogledaš i pokažemo nama samo ovako, jel da sam u pravu, jel da sam u pravu. Ja ne želim da pokazam svoju galeriju. Ne moraš da... Kao, neću da ulazim u galeriju. Ili broj pratilaca na Instagramu, ko je najbliži tom broju. Dobro, okej. Milenijalci kao alfa. Mi koji smo generacija koja je pola života analogno, pola sadašnjeg života digitalno, nismo u suštini kao današnje deca koja smo nešto mnogo uključeni u aktivne mreže. Pretpostavljam da nemamo neki baš ludački broj pratioca ili ljudi koje mi pratimo, pa onda koji ćemo neki pristojan broj da odredimo. I koje su pravila? Da ko je najbliži tom broju, da on izađe. Najbliži. Aha, znači odmah idemo na jedno. Dobro, znači sad kažemo jedan broj i ko ima najbliže tom broju pratioca. On ispada, da. Ali znaš šta najgore od svega, što svako od vas zna koliko ima pratioca? Možemo da dobijemo pomoć jedan broj da nam se kaže Bilo tamo koji broj. Ti kažeš broj, pošto si neutralan. 333. Ko je najbliži tom broju, on će izaći. Petar Todorović, 927. Proja, 1160. Ja 232. Njanja, 4493. Ja sam Hentea i imam 2512, ona sa 200 i nešto je najbliža tom broju. Ništa, to je to. Ćao, JJ, vidimo se posle. Sve najbolje. Ne brini, delimo para sve, opušti. Pa mi smo odlučili da se podelimo u 2 tima, s obzirom da smo milenijalci odrasli u neko i analogno i digitalno doba. Oba doba su nas zakačila, svako ima svoje preferencije. Podelili smo analogni tim i digitalni tim i svako će braniti svoje stavove. Naravno, onaj koji ima bolje argumente i više argumenata pobeđuje. To će odrediti sudije, a sudije su Miljana i Jelena, koje su ispale u prethodne 2 runde. Petar i ja ćemo biti analogni tim, a digitalni će biti Sonja i Janja. Mi ćemo sada predstavimo zašto mislimo da je bolje bilo analogno doba nego ovo digitalno. Jeste, digitalno ima svoje prednosti, tipa rad od kuće, ali mislim da je analogno vreme da je bilo bolje, u smislu bili smo bliži sa drugim ljudima i što se tiče igranja napolju, što se tiče igranja unutra. Bili smo življi i kad smo gledali filmove, gledali smo ih u periodu prikazivanja i ono kao možda ideš u toalet samo kad su reklame. Sad, znaš kao pauziraš, vraćaš 7 dana, mislim da nije to da je izgubilo neku draž. Zanimljivije su bile teme za razgovor. Naprimjer, ja sam živjela sa babom i dedom, 6 kanala sam imala. Baba, da li mogu da gledam crteni? I ne možeš, gledat ćeš Rikošet sa nama. Ili kao posle dnevnika i tako dalje, da. Da, kao moram gledam dnevnik, razumeš, ono kao gledam Studio B, gledam Košavu, Palmu i to je otprilike to. Ili kad se pokvari kaseta pa moraš da uvijaš onu traku sa olovkom i tako dalje. Da, i kao male one kasete pustiš pa kao premotaš. Moja prva je bila nešto protiv bolova. Imam je i dalje. Bio je lepši život. I zdraviji i drugačije smo razmišljali. I možda nismo toliko buljili u kompjutere jer ih nismo imali. Generalno, tek smo tamo od 2002. 2003. počeli imamo Pentium 1, 2, 3, 4. Da, i bili smo slobodni skroz, totalno. Nisu nas vezivali kablovi, ništa. A ovo doba digitalno je malo stresno kako povodiš. Šta vam je bilo najzanimljivije, najupečatljivije i najznačajnije što pamtite iz detinjstva, tačnije iz tog vremena? Stari Pink, ono, kad su bile i moda, i muzika, i serije, dobre filmovi. Ej, mlada Suzana Mančić. I definitivno, ono, žuti prevodi dole, ono, serije, kolumbijske, američke sa prevodima, Moćni rendžeri i to. Moja jedina svrha bila idem u školu, posle toga uradim domaći, posle toga imam vremena da gledam TV. I vikendom sam slobodna, mogu gledam TV ujutru, mogu gledam kasetu uveče, mogu da izađem da se igram. Ja bih izdvojio Kassandru i Vitez Kojo. I Klikeri. I Lastić. Znači, ipak oboje ste negde povezani s istom temom, a to je TV. Znači, najviše pravite... Ne, dobro, okej. Drugo je TV, a drugo je kompjuter. Šta generalno izdvajate? Znači, nevezano za televiziju, da. Generalno izdvajam igranje napolju. Znači, medije su vam bile drugačije, to sam htjela izdvojiti. Da, ali drugačije su funkcionisali skroz. Kao deca. Na
nas dve smo u timu koji se zalaže za to da je bolje digitalno doba. Mislim da je digitalno doba poboljšala mnogo komunikaciju i sa osobama koje inače znate privatno, a ukoliko ne živite blizu, ukoliko ste udaljeni. Znamo i sada da se mnogi sele, što zbog studija, zbog posla. Ranije bi trebalo mnogo više vremena da iskomuniciramo, da razmenimo informacije. Sada ide to mnogo brže, osim toga što ostajete u kontaktu sa ljudima sa kojima se znate. Digitalno doba je proširila mogućnosti da nađete nove kontakte i upoznate mnoge ljude koji inače ovako možda ne biste upoznali. Ja bih iznala argument da je digitalno doba bolje iz razloga što je sada sve lakše dostupno. Danas sve mnogo brže nađemo, mnogo lakše saznamo stvari, naučimo, dobijemo informacije. Svesni smo da digitalno doba otvara mnogo veliku mogućnost za zarade, posebno za kreativce, za kreativne ljude koji mogu da iskažu svoje sposobnosti na razne načine putem digitalnih alata. Moj drugi argument je zašto digitalno doba bolje iz razloga što je lakše istražiti svet. Danas možeš da posetiš svaku destinaciju online na neki način. Možeš da vidiš kako izgleda ulica, možeš da vidiš kako izgledaju neka nedostupna mesta koja ranije prosto nisi mogla ni da zamisliš, a kamoli da vidiš kako zaista izgleda. Recimo, kad biste mogli da izdvojite nešto što bih dodali u tom digitalnom svetu, šta bi to bilo, a koja je stvar nešto što biste izbacili, čega je onako da kažem višak po vama? Smatram da je višak i da nije korisno to što nema nikakvih filtera šta je zapravo informacija, šta je dezinformacija, što sad svako svoje mišljenje može da iznese, bilo ono dobro ili ne, bilo ono tačno ili ne i što ne postoji tu nikakav način da se to isfiltrira. Po meni izbacila bih ono što je svima dostupno sve, znači svi mogu lako da dođu do informacija nečijih, do nečije slike, broja telefona, maila i što znatno utiče na bezbednost. Ubacila bi možda taj neki softver da ne može svako tako lako da iskoristi tvoju sliku recimo. Treba samo znati isfiltrirati i iskoristiti prednosti digitalnog doba i postaviti neke granice da to ne pređe u zavisnost što se tiče digitalnih mreža i ostalo. Dragi ljudi. Mnogo je bilo teško ovo. Neverovatno da ste svi dali onako dobre argumente. Mislila sam da će stvarno biti lako. Lakše, bar malo, da možemo odmah da negde imamo na umu ko bi mogao se izdvojiti, ali interesantno čak i Petar je dao jako dobre argumente što nisam očekivala. Petar nije pričljiv, ali kad progovori dobro da, kaže. ima dobar stav i ovo kako je iznao bukvalno i da ne misliš tako, on bi te ubedio. Šalim se, ali je istina. Imam stav ja recimo da sam opredeljena recimo za jedno od vaših životnih stavova, ali opet ovdje smo da odredimo ko je bolje argumente dao. Hoćeš ja da kažem? Možeš, svejedno možemo i zajedno. Ajmo, hoćemo na 3-4 sat. Mi biramo... Stani. Čak 89% gledalaca nije subscribe-ovano. Ako vam se dopada ovaj video koji gledate, kliknite na to subscribe dugme i pomozite nam da rastemo zajedno. Dobro, ajmo dalje. Digitalni. Bile ste vrlo ubedljive, iako se slažem, obe smo nekako više naklonjenije analognom, ali ste vas dve bile vrlo ubedljive. Vas dvoje ste isto bili odlični, ali ste slične stvari govorili. One dve su dopunjavale i cijelo vrijeme nešto da nas kao vas ne ubede i to. I onda, ajde kažemo, mnogo ste bili blizu i naklonjena sam da kažem, kao što rekla. I obrazlagale su svoje argumente. Dobro, sad idemo ko na fudbalskoj utakmici. Molim vas. Čvrsto smo se borili. A ja ću vama čestitati. Dobro. Što ste dali dobre argumente i sa kojima se također slažem. Ja sam glava, ti si pismo, šta pokaže novčić, taj otvara kutiju. Dogovoreno. Pismo. Sad ja tebe pitam da li je prazna kutija. Nije. Nije prazna kutija, znači u kutiji ima nešto. Da li je to nešto od papira? Ne. Da li je to nešto od plastike? Imam mali deo plastični. Nije celo od plastike. Želim kutiju. Laže. Loše lažić. Loše poker face.
Ekstra. Ukoliko i ti želiš da učestvuješ u jednom od ovakvih videa, možeš da se prijaviš tako što ćeš popuniti formu koja se nalazi u opisu ovog videa. Popunjavanje traje samo 3 minute.